interesuje. Ja vam čestitam. Hvala. Niko Pirotu nije dao toliko koliko vi. Hvala. Niko Pirotu u prvom poluvremenu nije očitao takvu lekciju kao vi. Niko toliko trojke nije postigao u prvom poluvremenu kao vi. Imate dobro selektiranu ekipu, imate ambicije. Juče ste došli, ozbiljan klub, Nikola Jokić. Malo mi je samo zasmetalo u nekim trenucima, vidim vi ste bili nezadovoljni. Neko udvaranje sudija bez ikakvih razloga, što nema rad, niko nije trebao pomogne Jokeru. Jokeru ili Jokeru? Jokeru. Jokeru, jer vi ste dobar tim, vi ste odličan tim. Hvala lepo. Drago nam je zbog pobede, posebno što je naš selektor Svetislav Pešić iz Pirota, drago nam je što smo gostovali ovde i što ipak na našu sreću odnosimo bodove odavde. Prava prvenstvena utakmica, znam da iz Pirota retko ko odnosi bodove. Hvala na atmosferi, sve je bilo sjajno. Vi ste videli, ja mislim da niko nema toliko gledalaca koliko mi ovde u Pirotu. Kao, imamo mi. Imate? Mi imali 800-900 gledalaca prošlo. Jel tako? Pa dobro, Sombor, Đokić. Želim da dođete u Sombor. Pa dobro, doćemo. Čeka me ekipa. Dobro, samo još kratko mi recite. Prvo polovreme, drugo polovreme, da ta trojka ide stalno ili ovo sad krenulo? Vidjet ćemo. Dobro, nije ovo prvo utakmice. Spremali smo se dobro za Pirot. Jel tako? Znali smo da će bude zona, šutirali smo, znali smo da moramo šutimo 35-40 trojke na utakmice da bi nas to ostavilo u životu. Da, samo mi još ovo recite, Pirot, o ekipi Pirota. Odnosimo bodove protiv jako dobre ekipe, imate nekoliko jako dobrih igrača, mislim da im fali jedan, dva igrača, jedan na spoljnoj poziciji. Nema para, nema para. Ima, u Pirot nema para. Pirot nema para, pominjate Karija, on tri put nije došao na utakmicu, to nema veze. Ja se izvinjam, moram da idem ekipa. Ajde, srećno.